Kažu da svaki muškarac mora da zna da uradi ovih 7 stvari. Ajde da vidimo da li umeš da uradiš svih 7 i na osnovu toga da ocenimo koliki si u stvari muškarac. Da li znaš da promeniš gumu na automobilu? Znam. Samo što mi se jednom desilo da ključ za odvrtanje šrafa iznenada pukne. Ok, ovo znam da znaš. Da li znaš da vežeš kravatu? Morao sam da naučim kao mani. Treće pitanje je da li znaš da napraviš dobro jelo? Znači sada ti dođe neka devojka da je oduševiš da ona kaže kako kuva ovaj nini. Mislim da znam. Ja mislim da znam, ja pravim svoj devici. Jaja na oko. Jaja. Pa jaja. Četvrto pitanje je da li znaš kako se pravilno rukuje? Ima više načina, ali onaj standardni je da se lepo stisne šaka i da se gleda u oči. To, ajde, računat ćemo ti kao odgovor. Da li znaš kako je najbolje pozvati devojku na dejt? Ajde da kažemo da ne znam, pošto to uvek ide spontano. To je bio pravi odgovor. Šesto pitanje po redu je da li znaš da zapališ vatru? Znači da te sad bacimo u sred šume, da li bi moglo da zapališ vatru i ispečeš meso? Pokušavao sam da trljam drvo o neku piljevinu ili neke ostatke drveta, ali nisam uspeo 2-3 puta već. A posljednje pitanje za danas je, napišite nam vi koju stvar muškarac mora da zna da bi bio muškarac.